Gospodin Petrović, meni je žao što u poslednje vreme pričamo samo o nevoljama, ne rezultatske. One su proizvod nekih drugih stvari, već nevoljama koje imate kada je u pitanju tim. Naprosto igrače je sve manje, evo sad razgovaramo, još neki su bolesni, Stanislavljević uopšte nije u pogonu, tako da ne znam ko će putovati u Lečin Hal. Pa dobro, ja se nadam da ćemo imati pet igrača i onda neće imati puno muke oko izmena. Neću morati puno da razmišljam. Šalim se, šalim na stranu, stvarno u problemu smo, pre svega zbog te povrede Stanislavljevića, on neće igrati ovu utakmicu, sigurno neće ni putovati s nama. Milovanović je u krevetu, ima temperaturu visoku, ima je noć s jutro, vidjet ćemo kako će to odvijeti do sutra. Kapitan Stojanović je danas ustao iz kreveta, bio je dva dana u krevet isto, uvolila ga temperatura. To su problemi s kojima moramo da se nosimo i moramo jednostavno da se skupimo, da odemo tamo u Hrandi, da pokažemo pre svega karakter i jednu timsku atmosferu kad već nismo u punom sastavu. I oni su ekipa koja igra sa nekih sedam igrača, tako da jesu sigurno u prednosti jer njihovih sedam startera su, da kažem, u pogonu, dok mi praktično od prvih pet trojica nam nisu baš fit. Ali šta da radimo, nećemo mnogo da kukamo, gledamo da odemo tamo da što skuplje prodamo kožu i da se spremamo za sledeću utakmicu koja će nam sigurno biti puno važnija od ekipa utakmice protiv Aleksinca ovdje na našem kraju. U sve to treba reći da je tamo atmosfera u Lečin Halu takva da teško ko može da izvuče bodove. Pa gledajte ovako, oni su tamo dobili sve četiri prvoplasirane ekipe, sticajem okolnosti izgubili su dve ekipe koje... Izgubili su od Inđe koji će da ispadne iz ligi, izgubili su Obrenovce koji se isto bori za opstanak. Znači nisu neranjivi, mi se nadamo da možemo možda da ih iznenadimo. Spremali smo nešto, spremali smo uslovima ne velikog broja igrača, praktično nijedan put ih nismo imali 5-5 ove nedelje, ali kažem, nadam se da ćemo moći da ih iznenadimo na jednostavno, oni su sad sigurni u tu pobedu, verovatno dobili su Kolubaru prošle nedelje kod kuće. Ne baš nekoj sjajnoj igri, ali su pobedili i ja se nadam možda da će biti malo opušteniji, da kad vidim u kom sastavu ćemo doći, da će se još više opustiti i kažem, dok god imamo 5-6 sposobnih momaka, ja se nadam nekom povoljnom rezultatu, ne znam koliko je to baš realno, ali moram biti optimista.